Luna Đogani i Marko javno su se dopisivali na Instagramu, što je iznenadilo mnoge pratioce koji su imali priliku da vide celu prepisku. Inače, Đoganijeva je ograničila komentare na ovoj društvenoj mreži, ali je svom dragom dozvolila da joj piše. Hoćeš li da se zabavljamo? Bilo je Markovo prvo pitanje, a onda se nadovezala Luna. Jao ne znam, nisam laka maco, odgovorila je Đoganijeva. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.